Kako ste igrali prvu četvrtinu, rekao bih da smo razumeli zbog čega ste došli po Bozove. Odigrali ste veoma dobro i Boga ne uplašili nas. Kasnije ste ušli u neku seriju grešaka, ono 16-0, vi ste smeli sebi dozvolite i na kraju ste izgubili. Po nama zasluženo, po vama? Nema šta, ja bih čestitao domaćinu na zasluženoj pobedi. Uspeli su da nametnu sredinom druge četvrtine svoj ritam utakmice, naterali nas na veliki broj grešaka, izgubljenih lopti, iz čega smo direktno imali poene. Niste mogli da se prepoznate? Nismo. Zaslužena je pobeda ko suza i pokušavali smo pripremi utakmice da je spremimo na način da ne dozvolimo da nas uvedu u ritam utakmice koji njima odgovara. To je ta agresivna odbrana i presim zonski po celom terenu. Uspevali smo prvi 15 minuta i bili u prednosti i onda zbog nervoze koja nas prati onako i kroz neki trening, sami sebe smo uveli u nervozu i bukvalno okrenuli utakmicu na stranu domaćina. Pinot ima dva igrača koje je teško čuvati, Filipović i Džolnić, svi ga znaju, tu je i Stepanović i to je naša trojka, ostalo roster pokušava Zoran da napravi što bolji. Jeste se spremali za njihove? Naravno da smo se spremali, i Đonlić i Filipović su stari igrači. Stari Vukovi. Stari su Vukovi, pre svega iskusni igrači sa velikim kvalitetom, čak i koji prevazilazi B ligu. Znali smo da od njih dvojice nam preti najveća opasnost. Uspevali u prvih 15 minuta da to iskontrolišemo, ali kad je voda ušla uši, onda smo skroz pogubili konce. Otvorio se njihov šut, pa do duše ja nemam šta ni da zamerim. Prve dve koje su bacili, Đonlić iz auta ispada, pa Filipović preko ruke istrka. To je taj kvalitet po kome se priča. Sve posle toga je išlo na njihovu vodenicu. Naši igrači, Đonlić i Filipović, su upravo rekli da ste, veruju, najkvalitetnija ekipa, da će igrati play-off i ono što se zna u Pirotu, da ste projektovani za viši rang takmičenja. Da li je ovo slabost ove večeri ili je Pirot zaista u svemu bio bolji? Nama je cilj da idemo iz utakmice u utakmicu, probamo da igramo što bolje i da beležimo pobede. Nije baš u Pirotu ni lako igrati, nije to ni teren koji... Publika. I publika, ali teren ko teren i kvalitetnije ekipe, pa sezonama unazad su polagale ovde. Gubile, da. Ako primimo 100 poena na utakmici, to je teško da se pobedi u Pirotu i još jedan put svaka čast domaćinu i punim srećem želimo u nastavku prvenstva. Hvala i vama i srećan put. Hvala. Sve najbolje. Hvala.